Reći ću Baxi, tako mi je nekako bliže. 83. minut igrao. Da, pa tako nešto prekraj. Da, bilo je teško tokom utakmice i evo sad ću kažem, vidjet ćeš večeras. Ja sam uključio i rekao da ćemo ga. Uroš, očekivao sam da će šutira ka golu. Ti si bio na pravom mjestu i samo sam vidio da si okrznuo loptu ili nisi, prevario si golmana, pa to je najvažnije. Pa da, stvarno je bila teška utakmica, mislim da nam je ova pobjeda mnogo značila i možda i taj pritisak da, pošto smo izgubili danje dve, da pobedimo ovu. Zato nam je imali, zato smo imali toliki pritisak i dobro, tu našla se u 16. Jeste, Urke je centrirao, ja sam je malo zakačio, uglavnom promenio pravac i hvala Bogu postigao gol. Pobedili smo, što je najbitnije, kogoda je dao gol, bitna je pobjeda. Idemo dalje, ima tu nekih stvari sa strane, malo pre sam sa Čelerom razgovarao, ja ne volim rastanke, bilo mi je teško. Dobro, jeste, i nama je sigurno, nama je teško, voli smo šefa. Čeler je bio dobar čovjek. Kako ne, odličan trener, odličan čovjek, uvijek te mogli mu se poveriti i sve, dosta futbolskog znanja ima. Biće teško, ali šta ćemo, moramo dalje. To je sudbina i njegova, i vaša, i naša, jeste, koliko je trenera ovdje došlo i prošlo. I igrača i svega, tako je. Da se nadamo da će biti još bolje i bolje, normalno, ali normalno. Sve zavisi od vas. I šta sam stekao utisak za kraj? Imam utisak da igrate i da nosite neki džak cementa na leđima. Pa ne znam, objasni možda taj imperativ to. Povede, mislim da će sad biti verovatno lakše dosta. Jeste zadovoljni u slučionici, atmosfera? Jesmo, jesmo. Je vas mučena ka muka? Ne, tamo posle imamo stvarno i dobri kemi. Ti sisko se neće da kažeš? Da, ne, iskreno kažem da između igrača nekakav problem. Ne, između igrača, sve ukupno. Pa jeste, korektno je sve, nema sve korektno. Ma da, da kažem nešto. Bacite taj džak zamišljeni cementa i da trudimo se. I da razvijemo kabel ovdje. Da, jeste, nadam se. Vagzi, srećno, dečko.